Objasniti o ovim izjavama Vojislava Šešelja. Ako mogu da to na nešto drugačiji način komentarišem, ako mi dozvolite to. Dakle, oni su doneli odluku o tome da li puštaju gospodina Šešelja. Doneli su odluku kada puštaju. Nas niko ništa nije ni pitao, niti konsultovao, niti nam bilo šta rekao. Od nas nisu ništa ni tražili. Ono što su tražili, nešto malo, mi smo učinili, ni u što se nismo mešali. Sami su donosili sve odluke. A onda nas valjda kritikuju zbog njihovih odluka, valjda zato što se nismo mešali u njihove odluke ili što su ih valjda oni sami donosili. Moram da priznam da sve to prilično ne razumem i da me podsjeća na genijalnog Dušana Kovačevića iz Balkanskog špijuna koji bi rekao: oprostit će ti Đura što te je tukao. Tako da pravo da vam kažem, ne znam šta da odgovorim na to. Ja sam veoma odgovoran i ozbiljan čovjek, ja ne znam šta bih kome to rekao.